veče. Dobroveče, želim svima vama. Znam da ste jedno čekali da se vidimo večeras. Na obostrano zadovoljstvo, moram da vam kažem. Predivna i preduga noć pred nama, u kojoj ćemo vidjeti. Predivna i preduga, jesam li to rekla? Da, ali nekako sve brzo prođe kada gledamo situacije koje su obeležile dane za nama u Zadruzi. Naravno, bit će tu i Marko Đedović koji će razgovarati sa zadrugarima u Šiša baru. A i meni jako drago, nismo se videli bogami godinama, još čini mi se od Pinkovih zvezda, otac Adama Labunskog, Ibra Labunski. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče svima. Hvala, hvala. Kako ste proveli ovih nekoliko meseci, kako provodite u Zadrugu? Stresno. U početku znam da nije, da je bilo i teških momenata. Da. Ali čini mi se da je sad onako sve kako treba. Izdržali smo muški. Najpre dobroveče svim gledalcima naše televizije. Drago mi je što sam u vašem studiju i što te vidim ovako lepo. Znam te, evo na ti direktno razgovaramo, bez persidanja. Pre 7-8 godina bio sam bez bradu, sad sam sa bradom. Da, stresna je bila situacija. A mogu vam reći da izgledate fenomen. Mislim će sada ići oni naslovi. Očekivao sam upravo to. Svi znamo Adama Labunskog, ali pogledajte kako izgleda njegov otac. Dobio sam kompliment od matora. Matora je rekla za ono, novu godinu, kad smo poslali ja i Daniela, moja prijateljica, eto je tamo. Kad smo poslali čestitke i kad sam ja izašao da ona kao da čestitam svim zadrugarima novu godinu i odmah mu je rekla da ti je otac šarmantan, baš inteligentan. Jeste. I uvek ste bili tu uz Adama i uvek ste ga podržavali u njegovi karijeri i u tome da on prosto, pa da kažem, naravno, i vi ste zaslužni, što je on takav i gospodin, jedan divan momak, takav si pokazao. Pa, da objasnim, ja se bavim dugom muzikom, možda znate vi svi. Znači, od svoje 18. godine, skoro 40 godina sam na estradi u Makedoniji. A Adama sam primetio kad sam dolazio kući, još kad je bio 12-13 godina, da peva moje pesme i da voli da peva. I u jednu emisiju sam pozvao njega sa mnom i od tada je počeo na sve taj festivale, Makfest, Oklinski trubadur i od sve on tamo osvajao teren. Tako da došao je poziv za Pinkove zvezde i znate i sami kako je prošlo. I ja sam odlučivao i on koje će pesme da peva. I mislim da se u prvoj sezoni dobro pokazao. Onda u drugoj sezoni nije bio baš ok. Ma dobro, to je sada, ali se u Zadruzi pokazao sjajno. Da, to me raduje mnogo što je poslušao naše savete od oca i majku. Kako kažu, osnovata je mnogo važna rabota. Kako će se školuva detetovo, koja sredina će vleze, kako će se ponaša komšilu, kot i tak natek. Ali je baza je porodica. Tako je. Mi smo svoju decu, ja imam sina u Americi, Emin se zove, i imam čerku Amanda i Mario, sin, ih pozdravljamo u ovoj momentu. Pozdravljamo ih se, da. I Adam je второ dete, drugo dete, Sodonka, Donka se vika njegovata majka, inače pravoslavna Makedonka. I da naglasam, ja sam Makedonec, sam muslimanska veroispovest. Kao što je Jaša Rakmedovski, na primjer. Pošto Mića tamo mnogu kažuvaše, da ne kažem palamudeše, moram tako da se izrazam. Kako to zvuči bolje na makedonskom, palamudeše? Da, a ja sam... Ja sam morala da ponovim. Ja sam uzeo i ličnu kartu. Da vidime da li je Labunski ili je Abazovski, ono to njegovo. Kao da je važno u 21. veku, Bože, svašta. Pošto Pametnjaković. Da vam kažem, ono što nakon Zadruge i nakon svih nas ostane, pa jednog dana i kada ne budemo bili na ovom svetu, ostaće ono samo što smo ostavili kao trag i omanet naše deci i sve. To je obraz, to je vaspitanje, čast. Da se navratam na to iskušenje koje nije izučuvav me Biblijata, što je za pohvala. Ja čitav i Kuranot, no Biblijata mi je beše predjezvik. I Adam zato ga spomnuva cijelo vreme to iskušenje i Boga. Da. U jednom moje intervju, čini mi se za Pink RS beše ili Arnold RS, ne znam kako beše, ja spomnuvam deka zaboravili su na Boga. Pričam za Mikicu i za onog Miću, što su Adama napali onako kako što su ga napali. Zaboravili su na Boga, odnosno oni su hteli da privuče pažnju na sebe. Ja se izvinuvam ako možda ne treba da zborom na ova tema. Nema problem. Da, nema veze, slobodno. Ja razumijem apsolutno vašu potrebu. Prosto to vas je zabolelo i mene bi bih apsolutno. Ja se zborom kako
otac od Lada. Ja zaboravim kako čovek koji gleda sa strane. Naravno. Ja, primjer, seljački te osobini na selsko to odnesuvanje na Mikica Bojanić, ja go vidio vednaš. Ja se dozvolujem da zboruvam za ljude, zato što imam golemo životno iskustvo. Da. I možem da prepoznam vednaš likovi koji kakvi se glumci. Mene ne mi se dopadne. Mislite da se Mikica tu... Da, da. Da zapravo se predstavlja kao kakav nije. Da, svugde kad se, svugde se gura, možda otac tako savjetova, to ne znam, ali po, za pevanje, meni zvuči selski pevač. On može samo da peva u selu. Pa dobro, svako ima svoju publiku ili... Moje. Da. Ali sa onim njegov dvolično ponašanje, ako budi Adama, primjer, da mu peva, Adam iz, od kultura ili od to što poštuje kao... prijatelj. Ja i predivno peva, naravno, ide tamo da im peva na ona majka od Miljana i da, uvek da im udovoljava, da im bude sluga na neki način. Ispuštujte, kako ti potražio paštetu, daj mu, nemoj da mu prebacuješ. Ako već daš nekome nešto, nemoj da... Ja, to su večite teme u zadruzi. Ko je šta kome uzeo, da li će nekome da jede ili... Pa onda ona mu baca sve, a ovaj... Što ne usvane i onda mu baci krevet napolje. Treba vi da uđete u zadrugu, da vam kažem. Ja sam rekao 100 puta, ja mogu samo da ih sredim. I Miću i Bojanića, sve, ja mogu da... E, ja jedno čekam da se vidimo u nekoj narodnoj sezoni. Da ih disfalikujem, ja da vidiš kako znam da vređam. Aha, e, bravo. Znači, ja da vidim kako znam da vređam. Yes. I sigurna sam da bi vam bilo mnogo lakše nego da... Kada gledate, ja mislim svaki, mene su skoro jednom intervju pitali, pa šta bi ti uradila da recimo ti je čerka unutra, a neko je vređa. Pa ja stvarno ne znam kako izdržavate. I te momente, kad su bile njegove suze, iako je on bio toliko, možda se to malo kontradiktorno reći, ali da neko plače i stvarno mu tada nije bilo. Stvarno je imao problem, stvarno je bilo teško. I on je bio toliko sladak i toliko šarmantan, da nekako mi je delovalo kao da... Ozbiljno, da se nasmijem, pa mi je žao što sam se nasmijala. Šteta što Uroš ga ugasi odmah. Čerpić, kako piše. Ja sam ga prijavio u Pećinci. Stoji, ja sam završio posao i sa Urošom i sa Carom. To će da bude sad da se... Tužili ste ih. Da. Ovo je ovako. Znači, Adam je Kristijanu hteo da odglumi... Ima jedan film tetoviranje kod nas. I taj gluma, tu se predstavljaju nevine žrtve u zatvor. I kaže, rat trbuha. I kako sad on njemu, Kristijanu, pokazuje, a prolazi Uroš i smatra da za njega nešto priča. Ima muvata na kapata, znaš, koja imaš muvata na kapata, iš. Razumeli ste? I onda Adam nije očekivao da će on tako da reaguje. Ali, ako se sjećate, to mi je ohrabrilo malo, pošto Adam zna da se bije. Ja sam ga vidio, da. Adam je rekao njemu, znači, po tretpat, ako me, znači, će se raš... Ili ja ili ti, znači, i ti dve race, i ja dve race. Kristijan, što izleze, mi beše mnogo žal, zato što je jedinstven čovek, za mene ne nekako odbrani samo Adam. Da, koji stoji za nemoćnite ili pravednite, beše Kristijan. Za žal, ne uspe Adam da pokaže to što može da se da pokaže, to što go zna i golemata šefica, Milica Mitrović. Ne uspe da go dokaže, to što... Ja, mnogo mislim je golemata šefica. Da, velika šefica. Sad ću da opišem tako tebo. Da. Mnogo mi se dopad. Jednostavno, sakam, možem da proložam, ne li? Kako? Da proložim. Možete, možete slobodno, možemo i da gledamo šta se dešavalo u zadruzi. Hajde, vidimo šta je bilo. Prvo što ću vam reći, divan ste sagovornik uvek, kaže, Maja Nikolić ostala po Zvezdanu Slavniću, progovorila o njegovim krajnjim namerama sa Đuričićevom. Kaže da je on samo iskoristio Anđelu, sve to na portalu Pinkers. Takođe, Ana Jovanović, nekadašnja učesnica, nikad žešće udarila na Anđelu i kaže, ponižava se toliko da postaje smiješno. Sve ljubavi Jace Bulića zabavio je, kaže, mnoge poznate dame, a evo koja pevačica mu je čak posvetila pesmu koju se i pevamo. I kažu, Maja i Bilal su imali sukob, to ste svi videli. Vidjet ćete na sudu nakon karambola koji se desio. Sva što se desilo i u toku prošle noći, čak i taj raskid zapravo Zvezdana i Anđele. Danas je već ubedio Zvezdan kako je li tu zapravo...
nema ničega. Jeste li videli to što je hteo da čak i poljubi u jednom momentu? Nije bio ni pijan, nije bila ni žurka, nije bilo ništa. Ali je Anđela provela noć pored Janjuša u hotelu. Međutim, Zvezdan je to sa par, ono, da li veruješ meni? Pa ne bih ja to tebi nikada. I oni su se tako sada pomirili. Da, čak i ubedio da ona treba da promeni svoje ponašanje. Bravo. E, hajde da vidimo šta je bilo na toj relaciji Zvezdan, Ana, Anđela, pa ćemo lagano o svemu.